Zato što su te pljačkali u opštini čim dođeš, kuću dok praviš. Svi govore, ti si pumpara, ti si došao iz Nemačke. Meni 200 evra, onom 500 evra. Na kraju jedan napraviš nešto kući. Ti moraš platiti svima. Pazi tvojim školskim drugarima. Pa moji prijatelji su tako prošli koji su došli iz inostranstva. Kažem, prvo su me u opštini opljačkali. 84. 5. godine. Znači, imaš tu, taj prostački mentalitet kretenski. Ti si došao iz Nemačke, ti si pun para. I imaš onu zavist, onu prokletu zavist. Evo, ja sam ovdje bio na nekoj maloj platici ovih 30 godina, ti si tamo zarađivao. On nema pojma šta si ti tamo prošao i koliko si krvi propljevao. Nego ti si tamo zarađivao. Sad ću ja da ti se naplatim. Lafe, meni 1000 evra minimum. Za jedan papir, a treba 20 papira. Gledamo je svadbe ovih naših cigana. Milion evra daju za svadbu. Ej. Napravili su te velike kuće. Kaj, čekaj, kako su ti ljudi došli do tih para? A dobro, oni hoće da ih potroše. Pa kad oni hoće. I sad ove naše pevaljke i ovi pevači tamo, pa to je minimum honora 100.000 evra. Čujem da su Šabanu Šauliću nudili, dolazili, kažu komšije pričaju, dolazi u kuću ono naš delegacije za te svadbe. I kaže, jedni su mu nudili milion evra. Pazi, milion evra da dođe da otpeva na svadbi. On je odbio. Ali znaš kako ide reakcija? Neće, na primjer, kaže, pa Šaban je bio čovjek. Ej, odbio, naravno, to ne je normalna cena. Nego reakcija kaže, zamislite koliko je on imao već tada para kad je odbio milion evra. To je ta, ona tiha zavist, znaš. Ja sad ne radim ništa, e sad Šaban je meni kriv što njega sluša cela nacija u SFRJ, što ima para, i onda moram da ga olajavam, jo? Umjesto se ja prihvatim posla, ali oni ljudi mi žao, znaš, dobro je što su napravili te kuće, i naravno za svoju decu i ono, a mnogi neće se vrate, ali daj pare, ej, daj milion evra, vidiš mi, znaš, ja, po meni je nepristano pitati kako su zaradili taj novac, pa znaš kako je zaradio, šta je mogao da radi, jo? I sad skupili su to, cela porodica, i sad će oni da pljunu milion evra za svadbu. I tamo vidiš neka poznata pevačka imena koji idu. Doneli su torbe za honorar, ne novčanike. I zato su oni puni par. Za razliku od naših rokera i ovih zabavnjaka, mi nekoliko imaju pare, ovi su puni, uvek bili puni. Boki Milošević je 73. godine, idući s ekipom u Niš, imali su zakazanu svirku. Slupao volovo na autoputu. Nešto se desilo, nije važno, ali su svi bili čitavi. Izašli su iz kola, valjda je naišla policija i odvezali do Niša. Boki nije došao po taj volovo sutradan i sljedećih dana. To sam ja čuo u Šumatovcu, tada je bila to muzičarska kafana, gde su bili muzičari i narodnjaci i rokeri, i to se prepričavalo. I bila je priča ta anegdota dana. Boki nije ni došao po kola. A tada, u novostima sam čitao, taj model Volva, košta ko dvosoban stan na Novom Beogradu, kaže 55 miliona dinara. Zašto? Pa Boki bio mrak, zvezda. Čovjek bio magistar muzike. Bre. Šta je bilo tada magistar? Kako je on komponovao stvari? To mi čira javnost ni ne zna. Koji je on bio muzičar? Ali bio je, svi su ga hteli, što su velike pare, to. Ali naši ljudi, ne, to je to, nemaju odnos prema novcu. On će za svadbu svog sina da da, na primjer, evo, 100.000 evra, a u sebi misli, e sad da vidim ko će od komšija da da više nego ja. No? Zato, kada novac dolazi lako, uslovno rečeno, ti ćeš ga lako i pročertati. Koliko teško do njega dolaziš, toliko teško ga se odričeš. Zato se zapadnjaci škrtice. Ima i među njima ljudi koji će platiti piće u kafani, daleko bilo. Ali to će da budeš kako to.